ratuje mlaďa za slobodu. Sajem Dunav moju tíhu vodu. Oj, Dunave, pesmo moja tíja, radšie proti vrátiť ju se i ja. Oj, Dunave, pesmo moja tíja, radšie proti vrátiť ju se i ja. Što ovo nije skinuto? Tri put smo brisali. Zašto gazdu niste pritegli? Pa nema nikog pusta kuća. Ajde. Kad si ti posljednji put pretečio kuću, Maks? Nisam nikad. Dok je bila živa, pokojna mater je krečila. Treba da se ženiš. Vi ja. Ali neće ni jedan da dođe u onakvu kuću. Ajde. Ajde. Dobar dan, komšija. Dobar dan. Moram. A što deca to ne rade? Deca su mi na salašu. A znaš, komšija, ko ti je to napisao? Da sam doznao, naterao bi ga da ovo poliže. Dole izdajnici. Za njih su domaćini pošteni paori izdajnici. Ti ne voliš što ti ovo piše na zidu, komšija? Ovo je moja kuća. I ne smije niko da žvrlja po njoj. Imaš pravo, komšija. Njima se ne sviđaju čiste, lepe domaćinske kuće. Komšija, tvoja vršalica u redu. U redu. Sad idem iz komande. Obećali su nam ove godine dobru zaštitu. Kako to misliš? Pa neće više ni zrna, niti zapaliti, niti opljačkati. Komšija, nemoj odvlačiti mašine na salašu. Moram da ovršim. Ne brini, komšija. Ja ću ti javiti. Jedno vreme nećemo dobijati hartiju iz Mitrovice i Zemuna. Sve štamparije su pod kontrolom, čak i one najmanje. Nemci misle da štampamo novine u nekom gradu. Ubeđeni su da imamo i cinkograd. A šta ćemo sad za papir? To je moja briga. Doneo sam akumulator i kliše iz Beograda. Si bio u Beogradu? Da. Si bio do Bečeljca tamo. Tog čoveka ne mogu nikada pronaći. Je li? Jer su ti neophodna ona slova što je obećao? Pa nisu baš neophodna, ali bi dobro došlo. Dobro, vidjet ću ako mogu nekako da ga pronađem. A kako je vama ovdje? Kako kome? Drugče je za podzemne, drugče je za nadzemne. Znaš koliko sam ja lanaca požnja i pokosio? Ni brojim se, ne znam. Pa šta je s komandantom Kolarom? Jedno ga dole ispod pruge. Ove godine će ići malo teže sa žitom.
Nemci menjaju taktiku. Koncentrišu vršitbu po selima, pod jakim obezbeđenjem. Stižu tri kamiona. Znam, to je za vršitbu. Vrati se ti odmah gore. Sve u redu. Sproveo sam onako kako ste naredili. Od večeras
Pa dokle drugčije ne naredi. Osvetljavat ćeš celu noć. Sve sam sredio. Ti mu odvezi Vršalicu. Opet. Šta opet? Kuću nažvrljali. Barape. Gde ćeš? Pokazat ću ja njima. Kome ćeš pokazati? Znam ja kome. Češ li ti mene jednom ostaviti na miru? Dobro jutro, Čikagala. Ja sad iz centrale. Cijele noći sam na nogama. Hoćete da popijemo po jednom? Slušaj, dete, ja nisam došao da pijem s tobom. A zašto ste došli, Čikagala? Moj da se praviš lud. Ti najbolje znaš da sam ja zbog kuće došao. Aha, a video sam, video sam. A juče ste baš lepo okrečili. Noćas je ponovo nažvrljana. A nemojte, opet. Slušaj, Barabo, ja ovde duže živim od tebe i bolje znam od tebe. Znam ja šta se sve u selu dešava i kome moja kuća smeta. Pa što ste onda došli kod mene? Dete, nemoj da me izazivaš. Ne izazivam. Šta ja imam sa šaranjem kuće? Ja dirinči ko štokera. Jer hoće da kažem za vašu kuću. To možete i sami. Dobri ste s njim. Kagavro, možda vam zato i šaraju kuće što ste se slizali sa mojim gazdom. Onu levu košnicu treba pogledati. Izgleda da će se roji.
Ja ovo više ne mogu izdržati. Umalo nisam nasrnuo na onu barabu. Možeš li me osloboditi napasti? Gavro, kad smo se dogovorili za tvoj salaš, ja sam ti rekao, tebe i tvoju decu moramo držati po strani. Ali niste rekli da ćete me proglasiti za izdajicu. Pa nismo te proglasili. A šta mi piše ono na kuću? Znam da ti nije lako, Gavro. Tvoje deci još teže. Mlada su. Moraš izdržati. Ne mogu ja sad po selu da razglasim Gavra, drži štampariju, ne dirajte ga. A možeš reći da nisam izdajica? Ne mogu ni to. Evo, jovo. Jovo, po Bogu, iz dana u dan će ovo biti sve gore i gore. Još će se naći neka budala koja će me ubiti. Neće, to ja držim u svojim rukama. Moraš izdržati, Gavro. Moraš. Šta je to, vršalica? Jest. Štoker ih skuplja na igralište. Thank you.
ti to radiš? Lepio sam plakate kao što te naredio. Ja ti naredio da lepiš ajkašavu kuću, čovjek je tek okrečio. Sudarao te šajkaš, ima čovjek pravo. Da mi nisi sad potreban, ti ja bi drugčije razgovarao. Jeli, Max? Što baš šajkaševu kuću? Da li šajkaš nešto smeta? Ne smeta. Jung! Je li šajkaš tu? Tu su mu sin i sluga. Odi ga neka poskida sve to. Ti ovo slepi. Traješ i ovog slepog. I ovu. Slušaj. Ovo je, rekao ti da ga sačekaš tamo u kafani. Štoker sad sumnja na tebe. Ne znam. Možda. Ne znaš. Šta ne znaš, budalo, blesa? Ne znaš, a ja znam šta ti je Štoker rekao na igralištu. Jesi ti pri sebi, ti znaš šta radiš? Radim ono što mi ti narediš i ono što mi Štoker naredi. Da. A ko ti je naredio da izazivaš ajkašu? Ja te baš odavno pitao. Izdajnik je izdajnik. To ja odlučujem. A i selo. U selu više ne možeš ostati. Sve. Sve si zabrljao. Počeo si sa onom snajom Štokerovom. Sad deliš pravdu po selu. Ne delim ja, on je mene vilama. Celo selo je gledalo. Pa više te selo neće gledati. Jel idem u brigadu? U brigadu ili ne,
Tek budi spreman. Otkad ja to čekam? Pa eto, dočekao si. Ideš po kazni. Takvu ću ti karakteristiku dati. Pa dobro, ako tako mora. Ja bi da krenem odmah. Ne može. Čekam vezu. Čekaš. Potreban si na vršitbi. To mi Štoker kaže. Meni taj Maksa Bakan izgleda kao čvrst, pouzdan momak. Ono što smo od njega tražili, malo ko bi izdržao da uradi. Pa nije ni čudo što su mu nervi popustili. I ja ga volim, Boga mu balavog. Ali je svoja glava. Kompromituje se. Moram ga skloniti iz sela, to je sad gotovo. Ili, šta si ti dogovorio sa Kolarom? Poručuje ti da je sve u redu. Ja sam malo pre proverio. Kaži mu gde vidi otvorenu kapiju, neka uleću. Dobro. Dobar dan. Treba da nam pališ. Radit ćemo celu noć. Jeste to onaj šajkaš? Jeste. Vilam. Nisi danas ništa jeo? Nisam stigao. Hoćeš li sada da jesiš? Imam vremena, moram u mlin. Pa onda ponesi. Doneću ti na drugi prozor.
Andreja. Thank you.
Jao! Što nisam mogao da natovarim, zapalio sam. Dobro, dobro, ajde, ne zadržavaj se, brže, ajde, odlazi, odlazi, brže, ajmo, brže. Molim vas, ja sam bio na Vršalici. Zašto mene? Hoćeš reći u policiji? Kad te budu saslušavali. Dajte garantir ih. Ja. Bez da gavno. Ili s tvojima kući. Nadživet ćemo mi sve ove bandite. Već dve godine pokušavam da saznam ko je glavni bandit u selu. Bitte, überlassen Sie ihn mir. Ja. Dobro si ovo pripremio, Jovo. Sada ćemo malo o tome razgovarati. Vodi ga! Šta ćeš ti ovde? Idi kući, odmori se.
Makso. Makso. Maksime. Maks. Saveta, ti si. Ko je doba? Sad će noć, prespavao si dan. Morao sam, nisam mogao da zaspim. Namučili su me kao psa. Uzoru stiže veza. Ideš u brigadu. Kako je selo? Oterali su ih kamionima u Pazovu. A Jovo? Jovu nisu vidjeli na kamionu. Izgleda da su ga zadržali u opštini. A šajkaše pustiš? Štoker ih pustio. Još jutros. Saveta? Obradovala si me. Ja ovdje ne bi mogao više ni jedan dan izdržati. Žena. Ubijanje. Smrt. Odavno je to stiglo. Idem sutra kod majke. U
Zemunu. Pa i tamo isto. Znam. Ana. Dođi na čas. Kad svi zaspu. Ponavljam kao papagaj. Zar ne bismo nekog mogli otići, samo ti i ja? Gde? A negde. Negde daleko da ćemo biti. Sami. Daleko od ljudi. Od divljinu, što? To si ti gledala u nekom filmu. Jesam. Tarzan. Imaš lepe, jake muške ruke. Nisu za ubijanje. Za milovanje su, Max.
Gazda! Gazda, puko cilindar. Kako puko? Šta si radio? Ništa, puko. Sad ću ja. Kako? Da ti pukne cilindar? Pa si zaspao. Pa nisi pazio bogat na onog paravsku. Ti si Maksa Bakan. Ja sam. Saveta ti je rekla. Možemo poći. Sad ću. Kao da nekog ukopavaš, a? Sahranjujem prijatelja. Po kojoj si ti liniji do sad radio, a? Ubija. I kao da si već bio u odred. Si doneo karabin, a? Nisam bio u odredu. Ubijao sam u selu. Izdaj.
Hrvati sklone u vinograd, vraćaju se Nemci. Fašisti se vraćaju. Muški neka se sklone odmah. A juče su nam muške otrali. Oni što su ostali neka se odmah sklanjaju. I to bez panike. Neko je upucao čika Gavruša i Kaša na Pazinskom putu. Ja idem da javim savjet i ti tu budi.